Čudno je to da baš od svih ljudi vi smatrate da imate moralno pravo pljuvati po mom ocu. Vi koji ste ga skupa s Mišetićem pokrali i otjerali u bankrot. Vama to nije čudno? Jedna smrt je premala kazna za Tomislava. Ubiću te! Onda nećeš ništa saznati. Ništa mene, mladiću dragi, više ne može tako lako zaplašiti. Previše sam svinjarija vidio. Mogu dobiti malo vode. Misliš da ja ne znam da nisam ništa bolji od tvog oca? Od istog smo od reka napravljeni. Nema te gadosti pred kojom smo se zaustavili. Sve u ime naše djece. To nam je bilo opravdanje za sve. Eto nam sad. Ženu i djecu nisam vidio godinu dana. Ja vas ništa ne razumijem. U svemu smo bili zajedno. Ali u svemu. Čemu to svemu? Pa barem bi ti morao znati da se u ovoj zemlji sva ova raskoš, sva ovaj stil života na kojeg si navikao, ne može steći poštenim radom. Dok su drugi propadali, posrtali, umirali, mi smo se bogatili. Svaka druga stvar u ovom domu plaćena je nečijim suzama. Svaka druga. A najviše smo novca skrnuli na najvećoj od svih nesreća, na smrti. Kako? Na ratu i bolesti. Zato ne mogu spavati. Zato sam pola godine mogao glumiti katatoniju da barem nisam nikad izašao iz one sobe. O čemu vi to pričate? Tvoj otac je bio ratni profiter koji je većinu novca zaradio na ilegalnim poslovima. Lažeš! Ja bi to znao, ja sam vidio sve njegove knjige. Misliš da smo u knjige upisivali stare i pokvarene ljekove koje smo dilali po kriznim područjima u ratu? To vi ne možete nositi svoj teret. To je tako jadno. Ne. Ja nosim i svoj teret i tvog oca. I to tako treba biti. To nije važno. Važno je da ti saznaš sve što je bilo. Što misliš, kako to da je samo kompleks opstao kad je sve drugo propadalo? Tvornice propadale. Brodogradilišta, sve se zatvaralo. U čemu je bila naša prednost? U čemu? Ne znam. U dobroj organizaciji. Kakvi lijekovi? Pa tad nije bilo nikakvih lijekova. Od čovjeka čiji fotorobot imaš.
plavog legionara. Ljekovima u inozemstvu istekne rok. On ih dostavi nama. Prekucaju se markice s datumom proizvodnje. Nekakva mudrost. To je mogao svako. Svatko tko je bio spreman počiniti tako strašan zločin, zarađivanje na bolesti i patnji drugih. Zašto mi nisi rekla? Zašto mi nisi rekla? Pa zašto se ovo moralo dogoditi, razumiješ? Mogla si mi reći, jebote, pa znala si šta će biti kad saznam. Znaš šta će biti kad saznam? A diši, diši, smiri se, ej. Smiri se, ajde, diši, diši, diši. Diši, kućeš, kućeš! Kućeš, kućeš! Šuti! Kolinjo. Živio. Zašto ste izmislili tu priču i ne zanima me. Ali ja vam ne vjerujem ni riječi. A mene još manje zanima, vjeruješ li mi ili ne. Moje je da ti kažem, a ti onda radi što hoćeš. Ali da znam svog oca. Nije bio cvijeća, nije bio monstrum. Pa ne mogu vjerovati da bi mi ujutro vodio na pecanje, na večer prodavao pokvarene njegove radnje. Da, baš tako. Jedno mi je rekao da ti je podmetnuo staru čarapu, a ti si mislio da je Grgeć. Da. To je najsmiješnije od svega. Da se sad ustane iz groba. Znaš što bi ti rekao? To sam radio za tvoje dobro. I ja sam tako nekad mislio. Kad čovjek nešto radi za djecu, sve mu se čini prihvatljivo. Naročito neprihvatljive stvari. Zašto mi to sada pričate? Prvo sam morao spašavati živu glavu od bakule, a onda me dohvatio Dugi. Dugi? Tako smo Tomo i ja zvali tvog fotorobota. Nikad nam nije rekao pravo ime. Što je on htio od tebe? Da mu kažem što je bilo sa zadnjom pošiljkom. E, tu uskače tvoj tata. Zadržava kamion za sebe, a moj kamion raznosi zoljom kako bi prikrio tragove krađe. Ali to više nije važno. Mogu ti reći da sam najveći profit ostvario kad sam sve izgubio. Tamo u Ludari shvatio sam u što sam se prometnuo. Sad se samo nadam da pakao postoji. Jer ako pakla nema, nema načina da okajem sve ovo.
dobro, šta su ti to neki konzerve s nogama? To su nogometaši, Gusketino. Ma ne, nogometaši, daj da ti ja to malo. Maš smo prirodnije, čovječe, kakve su ti to ruke. Wow, jel to Modrić? Došli! Ne gubi se van, van se gubi! Gubite se van brzo isti čas! Drži, drži na ovog mladiga, gino na piću, mladiga! Miša! Hoće, hoćeš, hoćeš, hoćeš vode, hoćeš tablete, hoćeš, hoćeš... Slušaj mi dobro sad. Ovo će završit na ovome, razumiješ? Neće zvat policiju, nema nikakvih dokaza. Joza će uzeti leš i bacit će neka negdje. Svaćaš, bacit će ga negdje, neće biti nikakvih dokaza. Neće biti ničega, ja imam veze na sudu, svaćaš, ti imaš dijagnozu iz bolnice, svaćaš. Razumiješ? Što me šta me gledaš? Što me gledaš? Što me gledaš? Tebe žao. Volio bih da sam ti mogao ispričati ljepšu priču. To znači da misteriozni cijelo to vrijeme traži tu zadnju pošiljku. A šta je u njoj bilo? Ne znam. Očigledno nešto vrijedno ljudskih života. Dakle, i Tomo je zbog toga umro. Možda. Vjerojatno se više nije mogao boriti sa savješću. To je u našem poslu opasan luksus. Kakve veze Milka ima s Tomislavom? Milka je bila moja tetka. Radila je u kompleksu. Bakula je držao kao taoca dok sam bio u bolnici. Morala mu je prokazivati i mučnije starce od kojih je otimao novac. Poslije kad sam pobjegao, proganjao je nju da dođe do mene, pa smo je Dugi i ja maknuli iz doma. Ko je bacio Medvidima? Nitko. To smo mi lažirali njezinu smrt da je Bakula pusti na miru. Dugi je podmetnuo neku baku iz mrtvačnice. Kakve onda veze ima tvoja tetka s mojim ocem? Izgleda da je nešto znala o toj zadnjoj pošiljci. Krećemo s barbenim baletom. A sa modelarstvom od Dančića... Sve stopiram. Sve. I moj porod u vode. Se Bože, opet sve isto kao prije. Samo je put bez nade. Pa nemoj, Maju, molim te. Ma nije, glej, ma daj. Pa ne krivim tebe. Ja se krivim za nas oboje. Jer nismo bez veze pljunuli lovu za psihijatra. Da, sad kad nam je teško, sad moramo biti jaki. Evo, neću ići na faks. Ali samo prvu godinu. Poslije ćeš ići makar ja moram prodavati long playke iz pržene CD-e na Hveliću. Čuj, danas sam bio kod Kolića u banci. Nisi valjda. Jesam. Mislim, nisam ga spucalo, ali... Sam tamo viko i onda su došli zaštitari i hitili me van.
Samo sam napravio budalu od sebe. Ma daj, ti si moja budalica i ničija više. Ali kaj da se završi u zatvoru? A kaj mogu, kad ne mre biti nemoćan, to nije tu najgore, se osjećam se ko... Pa daj slušaj, ti nisi nemoćan. Ti si moja snaga. Stvarno? Da, da. I prije smo bili bez love, ali ak se volimo, snaći ću. Ak se kaj? Da. Ma ne da te volim, čovječe, nego... Oj, Marija. Znači, ne znaš što je bilo u toj zadnjoj pošiljci? Ne. Ali znam da je kasnije Tomislav bio savršeno miran, kakav god gubitak pretrpio, a bilo ih je dosta. Znači li to da je Tomislav možda imao skriveni račun? Da. Vjerojatno je negdje imao tajni račun. A kakav tajni račun? Darijel, ako Nina, postoji taj... Nina, molim te. Ovo mi je Milka ostavila prije nego što je umrla. Odlučio sam to dati tebi. Ako ja to uzmem, ja postajem jedan od vas. Ne postaješ. Tvoje poštenje nas je dovelo u... Tu di jesmo. Dario, molim te, uzmi taj papir. Moj posao je završen. Konačno ću biti sa svojima. Bakulinim novcem s kolodvora osigurao sam jednu starost. Poludio bi da zna. Pa, valjda. Napravi s tim što misliš da treba. I sretno. Nino, molim, ne mogu se više smijeti. To na mene. Živi. Mogli bi pokrenuti ono žensko hrvanje u blatu. Ti bi bila šampion. A bomo bi ja i fino zaradila pri tome. Ne moraš ti više radit. To da će jedina muka biti odlučit koja ćeš cipelica. Pa Dino, zašto bi ja morala odlučivati koju ću si prica? Zašto ja ne bi sve uzela? A ti, a šta bi ti uzela kad bi mogla? Možda ti pokažem tu pred svima. Dok svi ljudi spavaju, grljevi se karaju. Vještice. Aj daj, pričaj, molim te. Kako će biti Agram Plaza? Najveći centar u ovom dijelu Evrope. Dućani samo ekskluzivni. A Dino? Čemu je biti najekskluzivniji? Polako, pa to se skupi lokali, ajde. Pa dobro mi si, pa nisam ni ja jeftina. Već te vidim kako šetaš ko paunica, a svi pozdravljaju. Dobar dan, gazdarice, dobar dan. Gazdarice, to mi se sviđa. A čekaj, Deverić, oni neće ništa da biti ni dućani, jel da? Mislim, ipak je kompleks bija njihovo. A jebi ga, to je biznis. Pojedi ili budi pojeden. Zakon džungle. A sve drugo su priče koje izmišljaju gubitnici da opravdaju svoj strah. Pa naravno, istina. I sad ću ono malo vidjeti ko je kamenjarka, ko nosi pradla, ko nosi štrace. Polako, mačko, nemaš još butik. Treba to zaraditi. Pa dobro, zaradit ću. Jesi ti moja sponzorša? A što na konci je koju kriv? Šta nije mogla naći pravog muškarca ko što sam ja sebi svog našla, a? Sljedeći put kad se dohvatite, jer može Kruška donijeti malo blata, pa da naplaćujemo. Marš, Dino, marš. Eto nam našeg partnera. Kojim dobrom? Ništa, nije mi sjelo sam. Jeli, šta se ne kupiš par novih prijatelja? One stare si skupo prodao. Pa ti si pala ni stepenice, ha? Ne, nego sam Nini Deverić objašnjavala neke vrlo bitne stvari u životu. Stvarno? Meni se slična stvar danas dogodila u banci. Da. Neki ljudi ne mogu podnijeti poraz. Idemo za stol. Ajde. Ajmo. Ti se malo odmori.
plaža u rijeku. Sad možeš zvat policiju. Policija. Želim prijaviti ubojstvo. Moj muž Ante Bakula ubio je mog ljubavnika Jakova Čorluku. Ja sam Tonka Bakula. Stojim vam na raspolaganju. Sad ti možeš raditi što hoćeš. Znao sam da je mutan, ali ovako nešto. Ti možeš zamisliti da je sve ovo možda kupljeno na nesreći nekih ljudi, možda djece. Da, znam. To nije baš ugodno. Nije baš ugodno. Moj otac je bio ratni profiter i to najgori od najgorih. Možda ti je to znak da kreneš iz početka. Sad kad znaš istinu, možeš je ostaviti za sebe. Da se pravim da ništa ne znam. A ne da se praviš da ništa ne znaš, nego da se jednostavno okreneš prema budućnosti i kreneš dalje. Kužim, mislim, ne kužim, ali... Dario, tvoj tata kakav god da je bio, sa svim manama, ipak je brinuo o svojoj obitelji. Bolje da nije. Ali je, i sigurno vas je zaštitio na neki način, možda baš s tim tajnim računom. Ma, Nina, ne postoji nikakav tajni račun, ne budi naivna. Čovjek je lijepo rekao da postoji. Isto tako je rekao da tomu nije bilo briga za gubitke, jer je imao lovu sa strane, to je dar s neba. Prije dar s pakla. Dario, šta te briga, otkud je ta lova, ako će nas izvući sranje u koje si nas ti... Gle, moraš stati na svoje noge. Idemo tražiti taj račun, ajde. Tebi stvarno ne smetaš da je to novac od prodaje lažnih lijekova. Možda ti je to prilika da se iskupiš. Kad zbrineš svoju obitelj, možeš napraviti opet neko dobro djelo s tom lovom, evo. Šefe, Tonka Bakula je prijavila ubojstvo. Ko je žrtva? Jakov Čorluk. Idemo, pričiš mi s putu. Ne možeš me zaustaviti, morat ćeš me prvo ubiti. Pa možda te i ubijem. Ti si mi dovela do ovoga. Ti si napravila zvijer od mene. Zatvorit ću te u ludnicu, razumiješ? Ludnicu ću te zatvorit. Višak izbacimo i ljetovanje, jevi ga, onda Isuse Bože, na kaj smo spali. E, otkud ti je? Tajni račun. Tajni račun? Što znaš o tome? Kakvom tajnom računu? Koliko ih ima? A ne znam ni za jedan, daj se skuliraj. Nemoj ti mene sad skuliram, stalo me neko kulira, Tomin tajni račun. Kakav Tomin tajni račun? Otkud ti znaš da je Tomo ima tajni račun? Sad je kod nas doma bio tip koji je rekao da je Tomo imao tajni račun na koji je prebacivao većinu love. I zato mu je bilo svejedno što će biti s kompleksom. Nemoj me zajebava. Ne zajebavam te. Znači ipak. O tatice moj, ma znao sam ja da si ti prepokvaren da bi se tek tako ubio. Mora se taj osigurat. Uhuu! Znači u pitanju je brdo love, a? Pa normalno! Odješ mu najveći vjerac na groblje. Spuštaj me. I? Što i? Pa di je jebote? Pa ne bi se zvao tajni račun da znamo di je. Čekaj, Nina, hoćeš mi reći da postoji nekakvi tajni račun, a da mi ne vremo do njega doći?
Aj se smiri, molim. A kako se smiri? Lijepo smiri se. Tip je donio nekav crtež koji je navodno trag. O, Isuse, to je preglupo, čovječe Boži. A kaj Darija radi, jel traži taj trag? Očajava. Opet? Da. Kaj njemu? I ti njemu daješ redovite? Glup si. Tip je počeo pričati o Tomi. Ne znam, neke priče sa moralnom poantom. Koje, kaj? Ne znam, nemam pojma. Kad sam čula za tajni račun, lagano sam oglušila. Pa to te potpuno razumijem. I ti nemaš pojma, baš ne znaš ništa. Sve ide po planu. Novoselj mi je korisniji na slobodi. Mogu će nas negdje odvesti. Prati ga i dalje. E da, Milki uplati visu zadušnicu. Ja tebe ništa ne razumijem. Toliko si mi govorio o prijateljstvu, o radu, o poštenju, o sućuti. Sve si lagao. I ja se nadam da pakao postoji. Ne, 10 gajbi piva i 2 kartona konjaka. Ne 10 gajbi konjaka. Penti. Pa, a ti uopće nije loše. E, da. Malo je aldente, ne volim kad je onako skroz prekuhano. Da. A šta? Koliko mu je memorija? Hm? Kome? Ma, šta ja znam koliko je memorija? To ti negdje 8 giga. Ej. A šta planiraš s lovom? Šta to tebe briga? Nije to nego. A sam mislim neki brod. Možda kupite onako. Ono. Do 20 metara, ne preko, to mi je za seljačine. Moja ima 35. Mislim, meni bi bili nezgodni, svačaš, ono, dubo gaz, za manevriranje, da ne znam, sukam se negdje, završim ko Robinson Crusoe ili tako nešto. Ko? Inspektor Crusoe. Mislim te nešto pitat. Pitaj. Sad kad smo sve prošli ovo zajedno, ne mučili se i nagnjavili zajedno, da bi ti rekao da sam ja tebi prijatelj? Pa ne. Ne, a? Okej. Okay. Kao neprijatelj sam i manje opasan. Aj, živio. Ede, živio. Aj, šta padaš, makterića? I onda ga je udarao pepeljarom po glavi dok nije bilo gotovo. Isuse Bože, prestrašno, jadni Jakob. A dobro si uzela nešto za smirenje. Taurin, nešto. Mislim, ovakav stres. Ma svejedno mi je. Ej, Tonka, gle, ne možete biti svejedno, imaš klince. Reci mi, si zvala policiju. Dopustio bi da ih zovem te kad su mu javili da su uklonili sve dokaze da je Jakob negdje u Rijeci. Ej, gle, danas nije tako lako uništi tragove. Dobro, ajde, neće se izvući. On je sotona, izvuče se. Neće se izvući. Dobro, ti znaš što znači bakula? Ne znam. Žohar. Žohar na brodu. Kažu da su žohari preživljavali sve katastrofe milijunima godina. Mislim, suđenja nekad znaju biti grozna, ali usudit će ga. Neće to tako sam proći. Neću se smiriti dok ga ne vidim u zatvoru. Biće mu žao što i mene nije ubio. Ej, ajde, ja sam uz tebe. Joj, nisi sama. Ej, sve će biti dobro. Bivši slučaj, koja dosada... Ma nema tu riši, jebate. To je ili ujel ili doma. Zašto moj život mora biti tako kompliciran? Ja sam stalno na korak od nečega, ali nikako da napravim taj korak. Evo ga. Što? Tatina oporuka. Aj. Okay.
Tamo nema ničeg novog. Evo ga, onaj Biedermajer kojeg je meni ostavio. Evo te, to je neka njegova čudna zajebancija. Znao li da ga ne bi vidjet ni u požaru? Ti bar to možeš založit. Mi smo dobili hrpu nekih glupih slika i naravno dugove do zauvijek. Jebi ga, bar znam otkud mi taj izopačeni smisao za humor. Dobar dan, ja se ispričavam, gospođa Željka me poslala da uzmem stvari koje vam je dala, vi niste vratili, niste platili, pa... A, sad je gospođa Željka, izvolite. Hvala lijepo. Sad ću ja donijet stvari. Bog, kruška. Ovi uče, no. Hvala. Ja, kuću ti je. Gle, ponudio bi te cugova, ali ja bi ga više nemam poslane. Hvala. Dosta je ovo. Evo, ja sam sve spakirala. Mm-hmm. Ups, špricano je onako u vodi. Odlično, vi najbolje znate. Eto, ugodan dan. Pozdravite mi, gospođu. Hvala. I gospodina, svakako. Mm-hmm. Doviđenja. Kje to? Ma bravo, frau Miller. Kupa ona! Pazi da tamo ne bi neš našao. Javi prvoj patroli da ide po Antu Bakulu. Ništa konkretno. A postoji šansa da je još živ? Samo teoretska. Šta je ovo? Jel osjećaš miris? Varikina. Netko ništa nije htio prepustiti slučaju. Pa neće se sad valjda to govno još izvući. Ne znam, Dario, ne znam. Sad ne znam. Niko ništa nije čuo, ni Puljko, ni Miloši, čak ni ovaj jebeni Kordić koji živi preko puta. Mislim, ovdje ljudi kao da svi duvaju. Govna, kukavice! A mislim, ljudi su takvi. I to mi je trebalo zadovoljiti, ha? A šta ćeš ti sad, jest kravne, ha? Idi tamo i ispitaj ih još jednom. Idi tamo i ispitaj ih! Zaradi plaću! Ajde. Što mi gledaš? Ajde, smiri se, molim te. Šta je sad?
Deblo Yogi. Znanje za spavanje.